Mene je Kličko zvao, mi smo trenirali, ma naravno da me Kličko prebio, razumiješ, je bio višli čovjek, dečko olimpijski pobjednik, ja bio gušter, razumiješ, ali sam dao dobar otpor. Na kraju treće runde, ja sam tu nešto sam bio razljutio, neko mene pogodio, mi su udarili, ja sam poludio i krenuo na njega i razmahao se, bum, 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 i jednom sam ga pogodio u glavu, nije njemu ništa bilo. I on je htio se izvući nazad, Kličko se povukao nazad, korak, i ja još jednom bacio, ja sam njega štrajfao po kacigi, i on je pao na guzicu, nije on pao od udarca, on je pao od naglo trza, kako se htio izmaknuti. Međutim, to njegov trener nije vidio. Trener misli da je on pao od udarca i trener kao dosta, neće, ne, dosta je, spari ga. A sad ovaj što je bio sa mnom, on ti odmah nazvao novinarku jednu. Ej, Mirko nokautirao, kako ja sam poludio kad je on to nazvao. Šta pričaš, čovječe, šta pričaš? Naravno, ova se išla praviti pametna i iskopala broj od Klička i nazvala ga. I on kaže, ja ne znam zašto je to Mirko rekao, naravno to nije istina, ovo ono. E, ja sam ispao popišan, ni luk jeo, ni luk miris.